Eto mene još u jednoj emisiji Muke po kojetu. Kao što sami znate, bio sam kod Ćose. Ćose mi je savjetovao da se bavim prodajom polovnih automobila, da snimam neke emisije o tome. Ja sam rekao da je to abnormalna glupost, ali evo, tu je moj kum da me posavjetuje da li ja to mogu da radim. Moj kum se razume u kola, voli da prčka, voli po internetu svašta da radi, da traži delove. Kum Dejan, internet, moj kum Dejan. Poštovanje internetu. Kume, Kaži kumaš mi. šta da bude? Je li mogu ja to da radim? Teško kume, ti i kola ste se posvađali odavno. Treba neka pomoć, nešto, neki majstor, inače sam ti teško. Uvalit će ti nešto. Pa dobro, to je istina. To je istina da sam zvao i tebe da mi pomogneš. Šta treba da obratim pažnju prilikom kupovine, ali reci mi to prvo, mislim. Pa, najbitnije ti je da je auto čist. Čist, kako miš čist? Moraš prvo saobraćajno da uzmeš, da ako imaš neku vezu u supu, da zovneš, da ti oni kažu da li je skinut sa nekog osiguranja ili nije. To ti je u celoj priči najbitnije. A ja sam mislio koliko je prešlo da je najbitnije. Nije, to je tek druga stavka. To je druga stavka, koliko je prešlo, dobro. Pa da li je lupan ili nije lupan. Kako znaš da je lupan ili nije lupan? Pa, po sitnicama se nekim vide. Sad, ja nisam toliko vičan i stručan, ali bih mogao da vidim. Kakav si ti da pomogneš malo kumu, barem prvih par puta, a? Pa kume, sve zavisi od mog vremena. Inače, može da se dogovori. Pored ovakvih prijatelja, neprijatelja nam nisu potrebni. Pa dobro, kume, znaš kakva je situacija, znaš da je prisutno svi strada i sad bi još i ti ucenjuješ. Ali evo, častiću. Kad je kum bio cicija, častiću nešto, nije nikakav problem. Ali kaži mi još nešto, šta je ono što te treba obratim pažnju možda? Recimo, evo sad treba tražiti neka kola koje bi kupio i snimio. Razumeš ono kao, pa me interesuje šta bi trebalo obratim pažnju, znači dobro, da nije kraden. To je prva stvar, druga stvar... Pa treba bi prvo da nađeš auto koji ćeš moći lakše kasnije da prodaš. A koji bi to bio auto? Pa, s obzirom da je u našoj zemlji ovakva situacija kakva jeste, to ne bi trebalo bude neki ekstra, skup auto. Niti ja imam para za te priče, znači to da znaš. Znači, treba ti auto do 3-4 hiljade eura. Tako sam ja nešto razmišljao, ne, to mi je preko i to mi je baš onako 3000 maks. Pa srednja klasa to može sebi da priušti. Preko toga mislim da nećeš imati kupca. Druga stvar, za taj novac da gledaš mlađi auto. Što je mlađi, to ćeš lakše kasnije da ga prodaš, znači 2500, 600, tako. Dobro. I kao što sam ti rekao, da nije čukan, što bi rekli mi, znači Niša, znači da su mu linije prave, da je farba ista, znači svuda, da nema nikakvih nijansi, normalno i da sedneš, da voziš, da vidi da li vuče u jednu stranu, da li vuče u drugu, jer ako vuče, možda se desi da je taj auto već imao naš udes, pa je s polja lepo zamaskirano, a u vožnji on hoće da ide levo ili hoće da ide. Vidiš da ide, da, jasno. Da. O jebate. I da gledaš normalno kao što svi naši gledalci znaju, volan, da li je izlizan, papučice, gasa, kočica, po tome možeš da pretpostaviš da li je prešao 80, tako, pojasevi. To se gleda. Enterijer unutra, kad se auto dugo vozi, kako ruka stoji, onda se izliže materijal, jeste. Okej, dobro, materijal, kaži mi, gde ću da tražim ja to? To je ono što me najinteresuje, da kupujem oglase, šta da radim, da... Pa preko interneta je najbolje, tu imaš slike, možeš da vidiš slike. A koji je sajt tu ono kao glavni? Polovi automobil, nema to šta. Dobro, ništa, eto, čuli ste, dragi internete, čuli ste sve što mi moj kum savjete dao. A ako znate, nemoj da hejtujete. A ako ne znate, nešto ste saznali, dobro ono, dobro meni. Pomoći ću ti kume, ne sekiri se. Eto, to se zove kum. A od kuma, pomoć pri kupovini kola.